le sami sebi smo razjeda, sami sebi ujeda. Od 90-ih je postala jedna velika utopija oko toga. Sodišče dopustilo še referendum, tako da smo imeli dva kritična momenta. Oni ne prijavljajo samomora. Torej, njih je sram, če nekdo naredi samomor. Da, takav je i smisao toga. Da je to priča koju ispričaš na nekoj žurci. I uvijek je bio strah da će nešto da se desi sa tim jugom, zato što ako se desi, on ne zna ništa.